Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji video. Danas imamo puno posla i evo nas na ravnica V2 mapi. Igramo u serijalu Od nule do milke. Tako da na samom početku ljudi, lupite taj like i idemo jako. Prvo ćemo malo sa Ursusom da radimo, zato što znam da svi želite malo Ursusa da ganjamo. Ljudi, ja sam u prošlom videu napravio jedan veliki propust i bukvalno mogli smo sve da upropastimo. Ta sam uradio, bale su ostale na njivi. Ja sam to totalno zaboravio. Ne mogu da verujem, ali da, desilo se. Uglavnom, mi ćemo prvo bale da sakupimo i da vidimo šta još imamo da radimo. Evo, kao što vidite, ima tamo da se prska, ima da se ore, ima svašta nešto. Tako da, ekipo, idemo lagano. Prikolica je zakačena, možemo sada po gasu i da odemo do naše livade da pokupimo te bale, trebaće nam za naše životinje. A mislim da su životinje gladne, tako da moramo i njima dosta toga da stavimo ovdje da jedu. Lagani smo, samo malo, opa, evo ga. Imaćemo mi tu ljudi dosta bala, ovo je jako velika prikolica, tako da ne brinem, bukvalno sve mora da stane. Ovdje je baš zeznuto za prolaz, kao što vidite tu se 549 udavio. Jo, taj 549 trebamo da ga popravimo. Vidite, porasla nova trava, ne mogu da verujem, brat. Ne mogu da verujem, samo za 24 sata sam ubrzao i pogledajte koliko je porasla trava. Ali dobro, stavili smo veštačko đubrivo, tako da možda i to malo donelo onako povećanje. Već imamo ljudi 18 bala. Sada ćemo da pogledamo ljudi koliko imamo meda u košnicama. Opa, 18% meda, neze. Ovo je dobro, brad. Nije loše. Ajme da otvorimo, brad. Opa. Aha. Da, da, da. To se malo razlikuje kao što vidite. Tako da nije loše. Kada se bude onaj skroz napunila, mi ćemo onda da praznimo. Ali dobro, za sada to je to. 20 bala imamo, 22. Lagani smo, ovdje nam je već dovoljno ovih 20. Ali dobro, ajde da odemo da sakupimo sve. Laganini, idemo po gasu. Ojoj, koliko je ovdje bala. A da, tu sam na kraju ono izbacio sve, pa zbog toga. 2 po 2 i lagani smo. Biće tu oko 50 bala, 100%. Nema šta. Opa. Ajmo. Sakupljaj. Inače, ljudi, nije loš traktor. Onaj, evo na nekom, šta ja znam, prvom utisku da vam kažem. Kazat ću vam naravno i kasnije kada budemo vremenom radili sa ovim traktorom. Da li sam negde pogrešio, da li nisam. Ali mislim da je dobra kupovina. I vidim po komentarima da vam se dopao traktor. Ovdje trebamo skoro ono opet da kosimo. Ne mogu da verujem, brate. Ali dobro, tu treba još jedna faza da prođe i to je to. Ajmo ovdje ovako. Ovo je, ja mislim, posljednji red. Imamo negde oko 60-70 bala trenutno. Jako dobro, ljudi, jako dobro. Imaćemo mi ovdje za još životinja. Sad ne znam, ako želite da kupimo još neke životinje, vi obavezno pišite u komentarima da li da recimo dodamo još koju kravu ili da kupimo neke ovčice. Šta ja znam, nešto možemo. Idemo, ljudi, po gasu. Ovdje smo završili. I hajde da vidimo šta možemo još da odradimo danas. Ovdje da prođemo preko vode, samo da se ne sjebe nešto. Dobro je. Prošli smo. I sada možemo ovdje preko naše njive. Tu smo odradili sve, tako da možemo da prođemo. I naravno ja ću da, sad ne znam, ovo su, ovo je sada, ljudi, druga vrsta bala. Sad ja ne znam kako ću to da da stavimo ovdje, ali pokušat ću nekako. Nemamo baš gdje da stavimo. A različito je, znači ovo je suva trava, ovo su kao obične sirove bale. To ćemo, ljudi, mi ovako tu da stavimo, pa sad, ne znam, ono, vidjet ćemo nešto. Možda da napravimo nešto samo za bale i da tako tu držimo bale, ne znam, vidjet ću. Pravo samo lagano. Ajde, opa, ne valja. Ej, jebote. To je to, lagani smo, ljudi. Čekajte da vidimo kako stoje životinje. O, treba voda. Treba veat.
Silažu nemamo, slamu nemamo, ali vodu možemo da dodamo. Ajmo, to ćemo mi na brzaka da odradimo. Tako. Evo ga. Ajmo nazad. I sada da napunimo. Ljudi, ovaj John Deere tu, ja ne znam, on je odličan, ali jednostavno baš i nemam mesto gdje da ga držim, tako da sam ga stavio ovdje. Ali dobro, naći ćemo mi neko mjesto za njega. 2000 litara. Idemo prvo ovčicama da odvučemo vodu. Pa ćemo posle kravicama. A Milka i Ceca, one vole da piju vodu, ljudi moji. Znači, samo bi se kupale, pile vodu i sve radile. Samo piju tu vodu. Ja samo vodu ne mogu da prebacim do njih, Koliko piju kao da su kamile, Gledajte koliko su nam ovčice porasle, baš. Ajmo ovdje da praznimo, samo da vidim, mislim moram da se okrenem i ovako, lagano, to smo napunili. Idemo da dopunimo cisternu i da odvučemo do Cece i Milke. Imamo ljudi dosta toga da radimo, trebamo ovo da oremo, trebamo tamo da prskamo, trebamo da vršimo onu njivu tamo pored livade, trebamo svašta nešto. Tako da, ako želite nešto da gledate prvo, obavezno napišite u komentarima. Šta znam, možda je to oranje najzanimljivije, ljudi. I možda tu možete onaj da komentarišete i da kažete da orem recimo sa Ursusom. Znači, to bi bilo ono baš zanimljivo da ga malo testiramo. Odmah ono oranje, odmah jako sve. Mislim da je to dobra ideja. Možda ćemo takav klip da napravimo da u narednoj epizodi oremo sa Ursusom ovu njivu gdje je bio kukuruz, gdje smo radili silažu. Tu bi trebalo da bacimo mi onaj malo, samo da vidim gdje se stavlja voda, mislim da je unutra. Trebamo malo da bacimo džubreta, ali nemamo džubre, zato što nismo stavljali, kako se zove, slamu. Tako da nemamo džubre i ne možemo da bacimo, to je malo zajebano. Gdje se stavlja voda, brate? Ja sam to ladno zaboravio, Aha, ovdje. Dobro. Zaboravio sam gdje se stavlja voda. Ovdje ćemo ovako. Pa ovdje. Ovako. Ljudi, i to smo završili. Sada moramo da dodamo malo pšenice kokoškama i da vidimo da li imamo suvu travu. Imamo, to možemo da donesemo. Ali nije nešto ni potrebno zato što imamo sirovu travu, sad ne znam, možemo da dodamo par bala da jednostavno nahranimo životinje i to je to. Ok, hajde da vratimo cisternu i da vidimo nešto da iskombinujemo sa balama. Evo ga, opala. Ajmo sada, opa, da uzmemo prikolicu. Ne, nećemo prikolicu, uzet ćemo prvo da ovim kokoškama dodamo pšenicu. Tako da prvo ćemo da uzmemo onu kutiju, evo ga, to je ta naša kutija, ljudi. Sada možemo lagano da nahranimo kokoške. Evo, ovdje ćemo da uzmemo i silosa. Vejat nemamo, ali imamo barley, ok, možemo i to. Sad ćemo mi to lepo da odradimo. Lagano, ljudi, trebamo i front loader da uzmemo, ali to ne znam, ono, vidjet ću da kupim kad budem imao dovoljno. Da jednostavno imamo i to, treba će nam. Kao što vidite ovdje trebamo da očistimo, ali nemamo sada sa čime. Sve ćemo to vremenom da nabavimo. Mislim, imamo ovaj front loader od Univerzala, ali Ursus ima poseban. Tako da mislim da ću da prodam ovaj i da kupim onaj pravi original za Ursusa. Tako da to ćemo sve da odradimo kada budemo imali dovoljno para. Pre svega. Evo ga. Tako, to nam više ne treba, ljudi. Sada nam treba ova mala prikolica da prebacimo neku balu, jednostavno da nahranimo kravice. Ok, dobro je to. Evo ga. Opa, lagano. Suva trava je ova koju smo poslednju dovezli. Tako. Ajde. Opa.
Tako. Opa, dve. Tri. Ajmo još. Četiri. Pet. Možda je to i dovoljno, ali nemam pojma. Ajde, stavit ćemo tu još šest. Sedam. Evo, osma i to je to. Ili da stavim još dve. Majde, stavimo još dve. Možda to može sve lepo da stane tamo. Nemam pojma ni ja, ali... Ajde da natrpamo. Evo ljudi, kao što vidite, dobra je ovo razlika, evo piše. Ovo je, znači, sirova trava, ovo je suva trava, tako da tu je onaj razlika. Hajde da jednostavno nahranimo naše životinje, to jest naše kravice. Samo da mi ne ispadnu ove bale, brat. Mogu ja to... pa to je to, Roki, to je to. To je to, laganini. I, evo, tu ćemo sada... Ajmo lagano da uđemo. Mislim da će to sve samo ovo da se prebaci. Da, tako je. Da vidimo sada koliko piše. Dobro, ovčice imaju dovoljno. Ove koke imaju 915, ali to ćemo da dodamo. Milk, dobro, imamo mlijeko, imamo slurry. Ok, ovdje ćemo za par dana opet da dodamo kod naših koka. Da nam kokaju jaja. Ali, sada možemo ovo da zatvorimo ili da vratimo prikolicu. Tako, da vidimo šta radi naša Milka. Evo je ljudi Milka. Pogledajte ljudi kako se ona ugojila. Pa ja je hranim, brata moj. Gde mi je ceca? Opa, ceco, gde si ceco? Nisam te vidio odavno. Aj, ceca je boga mi dobra, Porasla. Baš je bila mala kravica kada smo je kupili. Ali dobro, naravno da je porasla. Ok, zatvaramo ovdje ovako. Da vidimo šta ćemo sa ovim balama. Ja mislim da mi ljudi izgradimo neki objekat koji ima gore tavan i da mi to lepo odradimo. A možda ovu garažu da srušimo ili tako nešto. Vidjet ćemo u svakom slučaju. Ovdje imamo i vunu, da i to treba da se proda kada je dobra cena. Ne znam, možda je sada dobra, brat. Puh, 1100, može to bolje, brat. Može to bolje. Ok, imamo dosta toga da radimo, ljudi. Tako da odradit ćemo mi to sve fino. Čekajte da vidimo. Da vidimo ovo. Pa možda je dobro. A nije. 50% je silaža. Tako da još za koji dan imat ćemo i silažu, ljudi. Ok. Jako dobra prikolica, brate. Pogledajte kako lepo stoji na Ursusa. Malaganini. Morat ćemo mi sa njom malo da kupimo neku kravicu opet da dodamo. Glupo je da imamo samo dve, realno. A imamo toliko hrane. Lagano. To je to. Skrećemo. A možda i nećemo. Evo ga. Tako. Ajmo. Ursulinjo, tu sačekaj. Tako. Tu ćemo malo da odmorimo. Zatvaramo vrata. To je to, lagano. Ma lagano, kažem ja vama, vi meni ne verujete. Ok, ljudi, to je to za današnju epizodu. Odradili smo dosta toga, nahranili životinje. Pokupili bale i spremili sve za oranje i prskanje. Znači to moramo da radimo uskoro. Tako da pišite šta prvo želite, da li prskanje, oranje ili tako nešto što ste vidjeli danas u epizodi. Imamo dosta toga što treba da se radi, tako da veliki pozdrav za sve vas. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se i vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav i ćao!